Sitne razmirice i nesuglasice među učenicima nisu retka pojava. Ipak, kada svađa pređe granicu tolerancije, odreagovati mora škola. I to po novom pravilniku Ministarstva prosvete koji je stupio od ove školske godine. Koliko su učenici gimnazije Sava Šumanović upoznati sa novim pravilnikom, došli smo da proverimo. Od ove školske godine na snagu je stupio novi školski pravilnik. Da li si obavešten o tome? Da, jesam na ovom pravilniku. Pa mislim da je to dobra odluka ministarstva. Pravilnik, mislim da je to dobro za učenike pre svega, jer ako se dese problemi ma koje prirode, mislim da je dobro za njih, za njihovo, kako da kažem, ponašanje i dalje usavršavanje da odrade to što treba, što su, da kažem, skrivili, to je zgrešili. To je novina za mene, nisam ništa čula o tome, ali ako bude bilo neke potrebe, naravno, bit ćemo svi upoznati. Ovaj pravilnik podrazumeva da učenici koji će biti sankcionisani moraju obavljati društveno korisne radove. Šta misliš o tome? Pa to je možda jedan način da se spreče ti neki nekorisni radovi tim nekim korisnim stavkama koje će ispunjavati, i dobra ideja, zašto da ne. Razredne starešine su vam puno govorile o tim, a i mnogo smo se iznenadili kad su nam došle i ta nova pravila kao to sa zaključanjem i vrata, a također smo se, ja sam se mislim da od uvek pridržavala tih školskih pravila, bez obzira na to što su tek sad okačeli u školi, tako da ja već sam upoznata još od prve godine sa tim pravilnikom. Oni koji su neposlušni, neprimerni po ponašanju, morat će da odrađuju neke društveno korisne radove. Šta misliš o tome? Pa ja se to u potpunosti slažem sa tim, ali pogotovo sa tim da ne bi trebali da dolaze tako neprimereno odeveni, obučeni, pošto ne idu na plažu ili tako negdje već u školi. Koje nesuglasice se učenicima tolerišu, a kada je moment da reaguje škola? Škola reaguje u tom momentu kada učenik naruši bezbednost sebe, učenika, nastavnika, bilo kog zaposlenog u školi, ili ne samo bezbednost, nego uopšte ako naruši njegov ugled i čast. Tako da postoje lakše i teže povrede. Svako nepoželjno, neodgovorno ponašanje učenika se uglavnom sankcioniše. Ko donosi odluku o sankcionisanju učenika? Direktor pokreće vaspitno-disciplinski postupak, ali na inicijativu nastavnika predmetnog, raznog starešine ili nekog drugog zaposlenog ili drugog učenika. Koje su novine u novom školskom pravilniku koji je stupio na snagu ove školske godine? Ovaj pravilnik je potpuno novi za nas. To je pravilnik koji je stupio na snagu 15. septembra o društvenom, korisnom i humanitarnom radu učenika radi postizanja pozitivnog ponašanja učenika, kako bi se sankcionisale sve nepoželjne, neprihvatljive društveno ponašanje učenika i kako bi i roditelji snosili deo odgovornosti ako njihovo dete se neprihvatljivo ponaša u školi. Da li su učenici i roditelji obavešteni ovim novinama? Još nisu, neki jesu, zato što je to stupilo na snagu tek pre neki dan, ali na sljedećim roditeljskim sastancima odeljenske starešine će upoznati roditelje sa ovim novim pravilnikom, a na časovima će upoznati i učenike sve detaljno. Kakva su vaša iskustva u ovoj školi i da li učenici imaju primereno vladanje? Uglavnom da. Uglavnom naši učenici imaju primerno ponašanje, ali ima par incidenata koji su lakše povrede. Naravno, mi smo spremni za reagovanje kada su u pitanju teže povrede. Tako da, eto, baš upravo danas mi pokrećemo disciplinski postupak za lakšu povredu, gde se planira, naravno, i neke aktivnosti upravo kako donosi taj pravilnik o društvenom, korisnom, humanitarnom radu. Učenici će dva put nedeljno, zavisi od težine mera, dva put nedeljno ili tri put ili četiri puta nedeljno,
pa nešto raditi. Da li će prezentovati na časovima Denske zajednice nešto o toleranciji, o nasilju u školi, da li će čistiti dvorište, farbati klupu ili tako dalje, ili će biti mera produžetak posla redara, dužnosti redara. Tako da postoji ministarstvo donalo predloženi niz mera, tako da direktor zajedno sa stručnim saradnikom, zajedno sa odeljenskim starešinom i predmetnim nastavnikom i uopšte sa timom za zaštitu od nasilja, zlostavljanja, diskriminacije donosi tačno mere. Najlepše hvala na razgovoru.